Agaštija. Kad sam vidio da stražiš stan u Zagrebu, mislio sam te povezati s njim. Dobro zgledaš, Ramš. Sve okej, Ramši, sve okej. U funkciju ide. Da. Toliko brzo više. Ja Juna, ona je Juna, ja sam meni je bilo žao da ja sam Ja ti pozdravim ljude, ovo neke pa ti mogu pomoći što treba neka ideja neka. Šta veliš da pjevaš tamo Hare Merđo? Molim te. Čuje se to. I know, but I know, and thank you so much. I know, but it's Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Neko god glavni, da. Ali ja ne znam što je eno ga pravo, vidi pravo, onda Ajde, samo malo. Dobro, vide. Ja te držim. Vide, bravo, dobro. Možda zna. još ima tamo. Dajte se ponuđe. Isto je bilo ovako nešto. Dobro.